Učenici i profesori muzičke škole Marko Tajčević održali su nakon dvogodišnje pauze tradicionalni koncert pod maskama, koji je ovaj put pobrao simpatije posetilaca. Koncert koji je održan u Modernoj galeriji Centra za kulturu Lazarevac bio je posljednji u ovoj godini i dobra prilika da se ovi umetnici u punom sjaju predstave sugrađanima. Ove godine predstavili su se sa više od 30 kompozicija. Program je veoma šaren. Preko 30 kompozicija će biti. Pa deca se raduju ovom koncertu, zato je to najmasovniji koncert u godini, moglo bi se reći, zato što svi žele pod tim maskama da sviraju i da prosto se zabave. To je glavni cilj i ono pred novu godinu kao neka žurkica da se napravi. Ali ništa manje nisu euforični i roditelji te dece koji su došli. Jeste, roditelji su isto veseli, jedva čekaju da čuju svoje najmlađe ukućane i tako, ja mislim da će biti jako lepo. Nisu novogodišnji motivi, kako je ko želeo da se maskira, imamo tu i sredu iz porodice Adams, i jelku i svašta imamo, tako da i devojčice obučene u muškarce i tako dalje, tako da će to biti onako zanimljivo sve. Ovaj koncert definitivno ima neku posebnu dražu. Ima atmosfera, vidite i sami, odmah je sve življe, sve opuštenije, nije onako strogo. To nam jeste cilj, da ne bude neki strog koncert, da se to osjeća neka strogost, nego onako da se opustimo svi. Nakon kratke pauze zbog predstojećih praznika, muzička škola Marko Tajčević organizovat će krajem januara tradicionalni koncert Januarske zvezde bele, ali i Svetosavski bal. Da, samo pre toga će biti naša škola organizator Svetosavske akademije i bala, tako da i tu će biti priređen prigodan program, a kasnije posle toga su Januarske zvezde bele 31. januara u istoj ovoj sali. Sugrađanima se ovom prilikom predstavila i Ivana Stanković, mlada i talentovana učenica muzičke škole Marko Tajčević. Ja sam Ivana Stanković, treći razred sam osnovne muzičke škole i solo pevanje mi je glavni predmet. Ova maska je kao veštica zbog moje kompozicije uz koju se jako lepo slažem. Ko ti je pomogao oko kostima? Profesorka. Si dugo spremala svoju tačku, svoj nastup zapravo? Koliko je to trajalo? Pa nije baš dugo, ali je trajalo. Mislim, spremala sam se baš dosta. U ime muzičke škole Marko Tajčević predstojeće novogodišnje i božićne praznike svim sugrađanima čestitala je profesorka flaute Ana Samardžić.